O, dobar izbor, Ben. A tvoja baka je stručnjak za sladolede. Dakle, trebaju mi jagode. Jutro sam ih donela iz moje bašte. Odlično. Sipat ću sve u blender i uključiti ga. Tako je, napravila sam sok od jagoda. Sipat ću ga u kalupe za sladoled. Eto, taman za 3 sladoleda. Super! Nešto sam zaboravila. Tačno. Moram dodati sveže mlijeko. Odlično. To će biti ukusno. Ali to nije sve. Dodat ću još malo kivija. Iseći ću kivi i narendati ga. Super! Sad je moj sladoled spreman. Ostalo je samo ubaciti štapiće i to je to.